A sada sledi pravi spektakl, nešto što niste do sada imali priliku da vidite. Iluzionisti, Pixi i Zeka samo na Grandovoj sceni. Pravi magični svet i zaista premijerno velika iluzija Pixi i Zeka na Grandovoj sceni. Dobar dan i dobrodošli. Ovo je bilo fantastično. Fantastično. Dobar dan i bolje vas našli. Magično. Hvala.
Svi su sišli ovdje iz režije, došli iza kamere i gledaju. I gledaju da. I ne mogu da se načude. Pa tako i treba da bude. Jeste, tako je. Mi sa ovom iluzijom hoćemo da najavimo Beogradski festival magije, koji se organizuje 13. i 14. juna u Teatru Pala Šumadija na Banom Brdu. Treći po redu, jel? Pa dobro, naše iluzije inače ostavljaju bez daha i bez teksta, tako da ne zamerite. Ja inače tako pričam. Da. Pa, ja, svi mi koji brzo pričamo, bagujemo kad pričamo. 13. i 14. jun, to je ovo što je najzanimljivije za publiku je šou iluzionista koji je i 13. i 14. juna u 19 časova, znači 15 artista koji su podeljeni u dve grupe. Jel se vi takmičite ili samo izvodite svoje iluzije? Pa... Tu nema takmičenja. Mi ćemo raditi tačku ovaj, kako zove, i prvi i drugi dan, znači za publiku i vodit ćemo program. Znači, vodit ćemo ceo šou. Dobro, takmičenje vas dvojica, ali generalno, je li to takmičenje ovog tipa? Takmičenje je preko dana, znači, ali to je samo za mađioničare, to je za uži krug. Ono, a to nije je tajna. Za gledalce? Ne, naravno nije za gledalce. Naravno, onaj ko pobedi na tom takmičenju, on će verovatno imati priliku da pokaže svoju tačku na gala večeri. A ovaj, ovi ostali, ne, to je ono naše... A što niste htjeli da se takmičite pred ljudima? Pa ne, to ne ide tako, nije tako. On, ipak je magija neka tajna. Mi imamo tu i seminare, nemamo samo to, nama dolaze gosti iz celog sveta. Kartu i onda... za Hogwarts. Da. Ovaj, tako da, nije to... Nije to to. A inače, između ostalog, doći će dosta mladih mađioničara koji nemaju baš toliko velikog iskustva i onda možda da ne bude trema još veće pred publikom ovako. Vi zapravo hoćete kažete da ste vi specijalan deo tu i da nema ulaska nas, običnih ljudi među vas. Pa, mađioničare i iluzionista. Pa nema, ono, Grand Televizija će vjerojatno napraviti prilog o tome, vidjet ćete kako to izgleda sve ono... Zahvaljujući Bojani. Nevjerovatno, nego ćemo napraviti sigurno. Zahvaljujući Bojanine magiji. Vidjet ćete kako to izgleda. Ima tamo preko dana se dešava dealer shop, seminari i tako da gde mladi mađioničari, a čak i mi stari možemo da naučimo vrhunski majstor. Dobro, vi ste, možemo slobodno reći, organizatori tog istog. Tako je. Naše udruženje Magični svet, to je naše. Pixize, tako je. Naša mala firma. Tako je. Mi organizujemo preduzeće. Ovaj festival po treći put. Borimo se onako koliko možemo. I tako imamo pomoć prijatelja. Da, ja moram da kažem da smo mi kao Grandova ekipa doveli svoju decu i da smo mi gledali jedan od vaših mađioničarskih šova. Baš tamo. I deca su bila više nego zadovoljna, što mislim da... I mi na kraju tako kraja je, pa rođeni. Da, i ovaj šov inače nije samo za decu. Znači i za decu i za odrasle. Znači to su neki takmičarske tačke. Evo vidite ovo. Mađioničari osvajaju medalje po svetu svuda. Neću da pitam šta je se desilo. Vidio sam da ste prolazili rukama i od gori od dole. Dakle, da je devojka lebdila prosto. Pa da. Iznad stola. Ne želim... Ne ulazim u tematiku magije. Pa ne može, to je jednostavno magija. To je magija jednostavno. To je magija. Ali, da li zavisi od kilograma? Da li bi recimo... Da li može, na primjer, ovaj... Neka teža. Morali bi psihički da se pripremimo dobro. Jer mi ovo sve radimo... Malo više probe. A šta ćemo da radimo, na primjer, mi bez kose, kad ne možete da provučete tamo? Dobro, vi bez kose koji ste pustili, vama se kosa ne vraća, nekima se vraća. Zato ne pustiš kosu i gotovo stvari. To je ta magija. Da. Jel može magija da mu vrati kosu, kojim slučajem ovo... Pa probat ćemo nešto da uradimo, bolje probajte sa ovim nekim srebrne kreme i to što vam je sponsor. Probajte sa njim, možda on... Bioeliksir možda vidi. Mi možemo da mu vratimo kosu, međutim, bolje je ovako, što se kaže. Šarmantniji. Pa da. Šta mi fali kako sam šaramantan? Unikatan si u svakom slučaju. Ovakvi više. Ovakvi se više rađaju. Glava više ne. Dakle, da najavimo 12. i 13. 13. i 14. Dobro, ne bi bila pojma, ja bre. Da ne pogrešim. Evo, možete mi 12. da dođete. Draga publiko, 13. i 14. juna. U 19 časova. Show iluzionista. Na Banovom brdu. Tako je. 15 artista. Yes. Da, Pixi Zeka su samo deo toga. Mi vodimo program i ovaj, ali radimo... Ali imamo še vaš klip? Kako ili da? Nemamo? Nemamo. Da li imate još? Nemamo. Ovdje, nemamo. Pa ne. Ovo je to da bude. Dođi 13. juna. Tako. Ja hoću obavezno. Da. Inače, gledalci mogu da posete zvaničnu stranicu Beogradskog festivala.
Dobro. Ima ovaj na našem profilu i na Facebooku pixizeka.com. Karte kupuju, prodaju, kako da, to već ide? Karte su, ja mislim, trebali su danas, ali da od sutra će verovatno biti u prodaji. Cena karte je ovako. 450 dinara za jednu predstavu, za dve predstave 600 dinara. Ja mislim da je to više nego skromno. Jer 15 ljudi dolazi iz celog sveta. Imamo Lee Alexa iz Velike Britanije, Fritz Alkemada iz Holandije. Da vas pitam samo koliko mesta ima tamo u sali, da znaju ljudi. Ima dovoljno mesta? Ima 500 mesta. Pa neka požure. Pa... neka požuri. Bolje da kupiš što pre, da se obezbede. Manje je to od mjesec dana do toga. Možda nađemo nekog prijatelja ko će da otkupi veći deo karata, to bi nam bilo onako čast. Ali sad ću biti prvi da ljudima legnu plate. Da. Naravno. Neko prima i 25. ima kontacije i to. Dobro. U svakom slučaju do 13. neka kupa. Nek pozemi od komšiluka što je. Pa će vratiti. Pa da, da se sve tako na crtu. Puno hvala što ste bili naši gosti. Vidimo se dakle 13. i 14. jula. Gledalci, ja ću da kažem, znači 13. i 14. juna. Da. Je li tako? Ja se nadam da ovo ne ide na internet. Teatar Pala Šumadija na Banovom brgu. Brgu. Durkenjeva 5. Ovo je totalni promašaj sve. Nema veze, ovako će biti zanimljivo. Idemo iz početka, da. Šalim se. Ajde. Puno hvala. Ja sam slabo pričao, pa zato ništa uspio da pogrešim. Nema veze, ti si ovaj vladar i senke. Hvala vam još jedno. Hvala. Idemo